U godini preduzetništva vlada Srbije nudi posebnu podršku privrednicima, a naročito malim i srednjim preduzećima. Programi podsticaja, odnosno povoljni krediti i subvencije, bili su tema skupa koji je u Surdulici održan za hanske i surduličke privrednike. Ako pogledamo, Srbija dosta bliska Evropi. Onaj veliki procenat, udeo malih i mikropreduzeća i u Srbiji imamo da sektor malih i srednjih preduzeća učestvuje sa 99,8% u ukupnom broju privrednih subjekata. Mi menjamo imidž države i društva. I ideja nam je da vi koji ste finansijeri ovog budžeta i ove države počnete da stičete poverenje u tu državu u onom delu i u onom segmentu vašeg bitisanja i poslovanja. Će u Vladičinom Hanu biti otvorena fabrika sa 400 novih radnih mesta, kroz izvesno vreme i par meseci još 400 novih radnih mesta. To je 800 plata koje će, odnosno kroz poreze, doprinose da se slivaju budžet lokalne samouprave. Carina predstavlja servis privrede i građana. U saradnji sa Privrednom komorom Leskovca, carinarnica Niš je već držala jednu prezentaciju u Pčinjskom okrugu na temu pojednostavljenih procedura u upravi carina. Sledeća će biti u Jablaničkom, to ćete biti obavešteni od strane Privredne komore. Treća će biti u Nišu, malo pre smo dogovorili sa državnom sekretarom.